Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro ukoliko ste se tek sada uključili u emisiju Uz jutarnju kafu. Nakon protesta u subotu, zamenik gradonačelnika Goran Vesić najavljuje podnošenje prekršajnih i krivičnih prijava jer je došlo do, kako kaže, nasilja nad saobraćenim znacima i da šteta iznosi nekoliko desetina hiljada evra. O ovoj, ali i drugim temama kojima se bave mediji danas, razgovarat ću sa novinarom Srđanom Škorom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naš. Evo da vas pitam, ste popili već kafu ili ćemo sada? Mislim, s vama ću ovu prvu jutarnju. Inače, pijete kafu, prelistate novine, to smo već pričali. Ali također ste i aktivni na društvenim mrežama. Samo na Facebooku, ali pratim šta se dešava, naravno, pratim šta se dešava sve, kao prinuđeni ste, čitate sve što se zbiva. Sada kada kažemo sve što se zbiva danas u medijima, podrazumeva i novine, o čemu piše, ali o čemu se piše i na Twitteru, na Facebooku i sve sada mediji. Prinuđeni ste da pratite, znate, to zahvaljujući ovoj politici Srpske napredne stranke, vama se praktično mediji su se izmestili na internet i oni su postali, izmestili su se u privatnoj režiji, tako da su vam sada Twitter, Facebook, razne društvene mreže, portali postali mjesta odakle se nešto saopštava ili nešto možete drugačije ili drugo da pročitate od onoga što imate ili ste prinuđeni svaki dan da gledate. E sad, naravno, ima tamo dosta netačnih stvari, nažalost, jer to nisu profesionalni mediji, zato i jeste zalaganje, vraćanje medija slobodnih u smislu da se rade profesionalno, jer kad vi radite profesionalno, onda nema potrebe za postojanjem raznih portala, Twitter naloga ili svako da sad glumi novinara, snimi neki događaj šta se desilo. Ako to snimi profesionalna ekipa i uradi kako treba, onda za tim prestaje potreba. Nažalost, svedoci smo da je ta potreba stalna, jer vi zapravo ne, da nije toga, ne bi znali šta se zapravo dešava u ovoj zemlji. Ja imam običaj da kažem da ukoliko bi Aleksandar Vučić 13. podneo ostavku, da većina Srbije to ne bi znala ili veliki deo Srbije ne bi to znao, jer to ne bi imao ko da javi. Jer ovi koji, mediji koji uređuju Aleksandar Vučić, ne bi smeli to da objave i mi bismo onda živjeli kao u onom podzemlju Kusturičinom jedno vreme, gde bi se narod prepucavao preko društvenih mreža da li on stvarno otišao ili nije otišao, i to bi vreme potrajalo upravo zato što je toliko stvari pod kontrolom, upravo zato što se toliko vrši to nasilje nad istinom, da je ono zaista prevršilo svaku meru i svi moralni i profesionalni standardi su srušeni, pre svega u mediji. Pomenuli ste nasilje nad istinom, to znači da pratite i medije koje su bliski vlasti. Naravno, vi ste prinuđeni, pa gledate. Gledate sve, dakle, redom. Da, pa gledam i pročitam i trudim se da budem, jer je to jednostavno način da vi vidite na koji način, i oni vas uvijek iznenade, znate, vi mislite da ne može to dno da bude veće od dna u kome već živimo, i onda shvatite da može. Oni uvijek se potrude da odu niži neki stepen dna da izaberu, i to je sjajno, i mene to poslednje vreme čak i zapravo. A i čini se poslednjih dana da se nekako padaju maske i novinarima, da su se i novinari opredelili da su stali na onu ili ovu stranu. Kako vi to vidite? I vi ste nekog, opet sa druge strane, nekog ko učestvuje na protestima. Pa da, pa dobro, ja mislim da svaki čovjek treba da izabere za sebe mesto gde će i načina na koji će da deluje, i načina koji će da saopštava tu istinu. Meni su, nažalost, vezali mogućnost ili onemogućili me da na bilo koji način saopštavam istinu, osim preko bloga ili preko Facebooka. U Zovu u kom radim, tu te istine njih ne zanimaju, mada je sada veliko pitanje šta će sa mnom biti u Zovu, pošto je Vučić, kao što znamo, od patrijarha dobio kućnog ljubimca konačno, tako da može da se desi da je sada to potencijalna opasnost da ja i dalje budem u Zovu. Ali u svakom slučaju, znači, protesti su nešto, čovek mora da bude sa svojim narodom. Ja mislim da je narod tamo gde su protesti, i ko to ne vidi, ko to ne želi da vidi, ko to ne ume da vidi, to je njegov problem. Ja se ne opredeljujem partijski kao što se opredeljuju ovi koji brane režim.
ja se opredeljujem profesionalno pre svega, jer samo tako mi možemo da dođemo do istine. A kad je istina u pitanju i kad su činjenice u pitanju, onda tu nema dijaloga i mi ne možemo se pogađati. U čemu je razlika između vas koji kao novinar govorite na protestima i, kako ste rekli, partijskih novinara? U čemu je razlika? Pa velika je razlika zato što oni za pare koje dobijaju, oni sprovode partijsku politiku, oni sprovode nikakvu. Ja sam dobrovoljno tamo, oni su plaćeni. I vi ako ste plaćeni da radite to što radite, ako ste plaćeni da kažete da ovde sada nema vode i da me uveravate da je to tačno, onda vi imate problem sa samim sobom. A ako to sve namerno radite, znači namerno i svesno, onda imate problem sa zakonom. Sam ja sada partijski novinar, kakva bi bila moja pitanja, osim što bi bila agresivna? Pa vi da ste partijski novinar, ja verovatno ne bi došao u priliku s vama da razgovaram, jer oni izbjegavaju svaki mogući dijalog gde bi oni izgubili, ali verovatno ne znam šta njima može sve da pade na pamet, ali u svakom slučaju... Sad ste videli ovih dana na televiziji, kako bi pitanja i kako bi ja postavila ovu emisiju? Pa teško da bi, ne mogu ni da zamislim kako bi to izgledalo, ali u svakom slučaju vi imate iste identične emisije svuda gde se prekidaju programi, gde dolaze isti ljudi, isti analitičari i pričaju priče koje oni pričaju svakodnevno. Da li je to Pink, da li je to Prva, da li je to Happy, znači to su potpuno isti, istovetni ljudi koji pričaju i onda se priča o nasilju nad ženama, o nasilju nad ovom, o nasilju nad ovom, onda se dovodi i oni prilagođavaju svoje pitanja tim gostima koji to sad posle razigravaju na način na koji dogovore način kako se to razigrava i od toga se posle prave naslovne strane o fašistima koji haraju Beogradom, koji ruše grad, koji prave ovo ili ono i vi faktički stvarate, ja ću vam dati evo jedan primer, ako je to dozvoljeno, ličan je primer, znači moja majka koja je inače profesor srpskog jezika i ceo život je učila strance srpskim jezikom, ima 83 godine i penzioner, sticam okolnosti joj se pokvario SBB, odnosno kablovska televizija i bila je, ova dva dana je gledala Pink. Ženu ja nisam mogao da povratim. Ona je plakala non stop. Jer je ona što je tamo naslušala, ona je meni rekla da takvo zlo, tako nešto, ona u životu to nije čula. Znači ona je konstantno, sad zamislite neko ko gleda 24 sata, znači ona mi je najbolji primjer, zamislite mjesec dana, oni su narodu doveli u to stanje. Znači u to stanje da vi jednostavno verujete da vam je onaj tamo neki neprijatelj, da ovaj tamo ne znam ja šta radi, da su to ljudi ovakvi ili onakvi, što sve naravno nije tačno. I u tom smislu zato moraju da odgovaraju. Ne samo vlast, nego i ljudi, neke naše kolege koji učestvuju na taj način tako radeći, sprovodeći to. Znači, kroz medije, znači, kroz politiku, znači, ja ne idem da izveštavam za zovu, pa sada tamo kažem da su ovi bili sa psima ili nisu bili sa psima ili je neki pas tamo napao nekog protestanta. Znači, oni dođu, izveštavaju i svesno, znači, svesno ili kažu da koliko ljudi, znači, da nije bilo ljudi, kažu ovo, kažu ono, kažu more nekih stvari koje nisu tačne. Znači, kažem vam ponovno, činjenice su ono oko čega ne možemo uopšte da raspravljamo. Ako nemamo činjenice, ako nemamo konkretne stvari, onda jako teško mi možemo da do bilo čemu diskutujemo. Savjetnica za medije predsjednika Srbije Suzana Vasiljević izjavila danas da u Srbiji pojedini novinari tvrde da su nezavisne i idu na mitinge opozicije. Niste novinar ako idete na proteste gde se šalje određena politička poruka. To su naravno gluposti, svi građanski protesti su politički i obrnuto. Ja bih voleo da nam objasni neko čime se Suzana Vasiljević bavi. Voleo bi da novinari i urednici nekada progovore koliko poziva stiže upravo preko nje, a direktno od Vučića sa raznih stvari. Voleo bi da li su novinari oni kojima ona dotura nameštena pitanja za konferenciju za novinar, o čemu ima svedočenja. Tako da bi ja jako voleo da se uopšte o njenoj ulozi konačno progovori, da vidimo ko je to ona novina recenzurisala, način na koji je to radila i da vidimo šta ta žena uopšte tamo predstavlja u kabinetu Aleksandra Vučića, osim što znamo da je udarna pesnica i palica za disciplinovanje neposlušnih ili onih koji bi eventualno mogli da postanu neposlušni. Što se toga tiče, ona nije adresa da određuje ko je novinar, a ko nije, najmanje je to Vučić, koji još
pored ostalog, bio neuspešan novinar, jer nije bio sposoban da se time bavi, pa se valjda sada i dan danas sveti svim novinarima i svim medijima. Činio je to 99. a sada taj svoj krvavi pir je konačno zaokružio, jer mu je moć daleko veća nego 99. kad je bio ministar informisanja i kad je bukvalno kaznama i gašenjem uništavao medije i proizvodio ovakve likove koje sada gledamo i koji se predstavljaju lažno kao novinari, a oni zapravo to nisu. Jer ne možete biti novinar, a lagati. Ne možete biti novinar, a doći, a ne slati izveštaj sa onoga o čemu se događa, šta se desilo. Znači, vi ste dužni da to prenesete. Zakon vas obavezuje na to. Znači, sve nas zakon obavezuje, kao što vas obavezuje u sudu kad negde svedočite da govorite istinu. Tako ste vi, novinari su svedok nečega. Znači, nekog događaja gde su bili. Znate, ono, krivo sedi, ali pravo govori. Znači, u tom smislu to mora tako da funkcioniše. Nažalost, to nije slučaj i vi imate gomilu ljudi koji su pomislili da je novinarstvo laganje, da je novinarstvo služenje. U jednoj partiji bilo kako se ona zvala, ili jednom režimu, ili jednom čoveku. To je ono što je pogubno, što je strašno, što je nedopustivo i što je razorilo ne samo novinarsku profesiju, razorilo je sve. Znači, imate takve lekare, imate takve inženjere, imate takve akademike, imate, znači, u svim oblastima imate ljude koji se snishodljivošću, slugeranstvom služe da bi uživali određene privilegije. To je ono što moramo da promenimo kao društvo i zato je ta promjena i buđenje svesti kod naroda bitna. U suprotnom, imate ovaj odlazak, ovu evakuaciju stanovništva gde svi živi gledaju kako odavde da pomognu, pobegnu, jer jednostavno nemaju mogućnost, ne vide nikakvu mogućnost za bilo šta da će se ovde u dogledno vreme promeniti. Kada ste govorili nasilje nad istinom i izvrtanje istine i neizveštavanje sa lica mesta, i prosto hajde da se vratimo na petak pre svega, ne samo na subotu. U petak smo imali pokušaj ulaska lidera Saveza za Srbiju u gradsku skupštinu da potraže gradonačelnika i da odnesu svoje zahteve, međutim imali smo i tamo scenu. Hajde da se vratimo i na taj događaj i da nam kažete kako ste vi videli taj događaj, da li je zaista došlo do nasilja nad ženama po ko zna koji put. Naravno da nije, tamo su te žene, znači, svojom galamom i ponašanjem provocirale i pravile i sprovodile nasilje. Znate, vlast koja istura žene, znači, sad pogledajte, posle svega od tolikog obožavanja Vučića, on ne sme da se pojavi sam, nego potura žene ili tog Vesića, znači, potura žene, šta je sledeće, su Pinkove ove zvezdice i deca. Znači, vi sada samo istarate ženu i decu, to govori o njima. To je ta poslednja odbrana, oni više nemaju šta. Oni nemaju koga više da isture. Te žene, da li zarad svojih plata, svog načina razmišljanja, ovakvog ili onakvog, ne znam šta je, ali očigledno, izveštaj govori da većina čak ni ne radi tamo u Skupštini grada. I ove što rade, niste vi tu pozvani da sprečavate nekog ko će ući, šta će ući i da li će raditi. Postoji za to neko obezbeđenje i postoji valjda neka stvar. Ali vi sada, kada vi imate nekog Vesića koji, kako vam kažem, i u vreme demokratske vlasti, kad opisujete nešto najužasnije i najgore, znači onaj talog koji postoji, to je bio Goran Vesić i kad je bio u demokratskoj stranci i sada kad je veliki naprednjak, odnosno radikal. I to je jednostavno nejasno kako je moguće da takav čovjek bude sve vreme na vlasti. Znači, od 5. oktobra je on na vlasti. On nije sišao nikad, jedan dan nije bio bez vlasti. I s tim mora jednom da se prekine. Ko je za to kriv? Na koji način? Možemo sada pričati ovo ili ono, ali suštinski, znači, vi imate onda taj reality, vi imate cirkusku predstavu, znači, on očigledno kao mali ga roditelji nisu vodili dovoljno puta u cirkus ili na ringišpil, onda je od Beograda napravio cirkus, znači, imate te svetleće reklame, sećate se šta je bilo za Novu godinu, pa te jelke, pa ta čuda, pa ona ornamentika, vi niste mogli da se krećete kroz grad, oni su gde god se vidi, ko deca, znate, ono, kada razbacaju igračke, tako su oni razbacali Beograd, mi su, pogledajte ulice Beograda, tu nema, vi prođete Crvenim krstom ili centrom grada, vi ne možete više rupe da mimo ilazite, koliko je to sve propalo. Znači, pogledajte gradski saobraćaj, pogledajte bilo šta iz grada, to je jezivo. I onda oni nađu da ruše Kalemegdan, da ruše te, kao, poprečuju te ulice, da popločavaju, da betoniraju nešto.
sačuvaj Bože. I da to rade, naravno, jer oni to tako vide. Ali to gde je Vesić rastao i vidio, to nema u civilizovanom svetu, to nema u gradu. Znači, ne možete to što ste vi, imate većinu u Skupštini grada, to vama ne daje za pravo da terorišete građane Beograda. Ili njegovu manjinu, većinu, kako god hoćete, jer većina ne izlazi na izbore. Znači, vi nemate prava da sprovodite teror nad građanima. A oni to rade, ova vlast to permanentno rade. Prvo što laže, drugo što kradu i treće što se ponašaju kao da će ovde, da oni ovde ne žive i da neće više nikada živeti. I samo čekaju da neko ugasi svetlo. Sad ima nas koji želimo ovde da živimo, ima nas koji misle da Beograd trebalo bi da izgleda mnogo bolje, lepše, umivenije, pametnije. Sećate se da su prodavali karte za metro u predizbornoj kampanji. Te taj Žika Šarenica, on je kopao je stanicu na Mirjevu. Oni su iskopali stanicu. Te ta stanica. Sećate se, na Vračaru su prikazivali prodaj gde ide metro. I te to. I sad, pa ste sad, zamislite ljude koji prodaju karte za metro i kopaju stanice, a od metroa nema ma. I to prođe. Znači, ljudi veruju, imaju ljudi koji su to uzimali, kao super. I da ima čak, ja verujem da ima ljudi u Beogradu koji su nisu informacije, koji misle da Beograd ima metro. Jer do te mere ide ta propaganda, do te mere vi utičete pogubno na ljude, na njihovu psihu, na njihov način razmišljanja, znači vas bombarduju non stop takvim vestima da vi jednostavno ne može ljudski duh, ne može da se odbrani od toga. Jasno. Pre svega ispravka, ispred Skupštine grada se dogodilo, incident se dogodio zapravo u četvrtak, ne u petak, ali hajde da se i prisetimo još jednom. Imali smo i padanje žene u nesvest, pa se kasnije ispostavilo da je reč o SNS aktivistkinji koja je u penziji i postavlja se pitanje šta će ona tamo. Znate kako ona pada u nesvest, ne znam, to nije snimljeno, pošto sam ja bio relativno tamo blizu pa sam posmatrao, ona viče fašisto i onda se ono onesvešćio. Znači, prvo to onesvešćivanje, ako se sećate, je počelo u Vučićevim realitijima na Happy-u. Znate, kad su ovi iz publike padali namešteno u nesvest, onda im Vučić ukazivo trčo tamo da im ukazuje pomoć i onda je i tako su i nastale onesvesti se na protestima parole, jer je to njima najlakše i najjednostavnije da prave taj cirkus i to je ko će brže ili ko će jednostavnije da padne u nesvest. E sad, imali smo i raspravu lidera Saveza za Srbije Boška Obradovića i novinarke televizije Prva. Nekoliko dana se već priča o tome da je Boška Obradović verbalno napao nju. Kako vi to vidite? Jeste li bili blizu? Bio sam blizu, ne, pa ste prvo ta agresija koja postoji, znači ja prihvatam da novinari trebalo bi da budu agilni ovo, ali ta agresija i način na koji vi napadate bilo koga, kogoda je u pitanju. Znači, ja ne sporim, znači, ja sam protiv te agresije. Vi kad je vidite, vi niste više, kako vam kažem, vi niste novinar, vi ste se svrstali na neku stranu. I ophođenje kasnije Aleksandra Vučića na konferenciji gde su došle samo dve novinarke. Pa ste s konferencije za novinare došla je Goca Uzelac i ta koja je kao napadno, gde se on joj lično obraća, kao lično da li je izvinite što vas je ovaj fašista napadao, žao mi je da li ste dobro i tako dalje. Tako da vi imate lični taj odnos, znači Aleksandar Vučić je napravio partijsku vojsku, postoje prvo glavni urednik svih medija ili 90% medija, onda je napravio od novinara ili nazovi novinarki ili novinara, šta god hoće, ali to nisu novinari, partijsko je izveštače. I njihov je zadatak da dolaze, da provociraju, da prave incidente, da prave probleme i da probaju na neki način da izazovu i da skrenu pažnju na sebe ili na svoju televiziju ili na svoju ulogu i za to su plaćeni. To nije novinarstvo. Znači, to je sve samo ne novinarstvo. E sad, kako će ko na to reagovati, da li će neko reagovati, poprvo će se okrenuti, otići ili jednostavno neće im davati prostora, postoje više načina ignorisati, znači njih ignorisanje ubija, šize i tako dalje, ali s druge strane, opet da vam kažem, ti opozicioni političari ipak koriste očigledno svaku priliku, jer kad već nemate priliku negde da govorite, ako vam neko pusti, znači problem je samo uživo program. Ako nemate uživo program, onda sve može da se iscenira, znači vi ste mogli napraviti ili zapaljena gradska skupština, što možete da prikažete. Lažno, naravno. Ali ovo sve govori da i kod njih vlada u sve te prateće i sve ovo što su već radili, rade, izvlače konfuzija.
ta konfuzija se javlja pre svega što jako malo ljudi plaćenih iz budžeta, to vi i ja plaćam, da oni idu na mitinge SNS. Znači, tamo ne dolazi niko dobrovoljno. Tamo ljude drže ograđeni. Tamo je policija, drži te građane kao u toru, da bi oni podržali Vučića. I ta svaka prisila, kad bi mi to videli, kad bi građani videli da on ima dva novinara, ali zaista na RTS-u, na toj konferenciji za štampu. Pa kad bi građani videli kako se tretiraju ljudi koji kao, po znaci navoda, podržavaju Vučića, koji su tu došli zbog 20 evra, da li tog sendviča, da li soka, da li zato što nikad nisu izašli iz svog mesta pre toga ili nemaju mogućnosti za bilo što, da li zbog pljeskavice, da li zbog bilo čega, i kad bi to neko prikazao, onda bi mi znali koliko je ta podrška po znacima navoda jadna, nebitna i u krajnjem slučaju daleko manja od one kako se prikazuje. Pomenuli ste da vlast najviše boli ignorisanje opozicije. Da li je ignorisanje opozicije bila i subota, odnosno nedolazak ispred televizije Pink? Pa to je odlično izvedeno, odlično ispalo i oni su se sve pripremili, znači tamo ste imali analitičare, goste, predstav, sve je bilo spremno za predstavu. Verujem da vlasnika Pinka boli što izdvojuje neka sredstva, jer te ljude silne morali da plati, da tamo dođu i da sede i da iščekuju to. Verujem da je ta predstava bila smišljena tako da se isprovociraju sukobi, da reaguje žandarmerija i da se na sve načine spreči skup opozicije i naroda i građana 13. aprila u Beogradu. I dobro je što je to tako ispalo i oni se nerviraju, ali nisu oni sporni što se nerviraju. Znate, imate mnogo ljudi koji su kao sa ove strane, koji su kao protiv Vučića, koji se isto tako nerviraju, znate, koji su bili protiv odlaska na Pink, pa ne valja ovo, ne valja ono. E sad kad se nije otišlo na Pink, e što se nije išlo na Pink i tako dalje. Tako da vi imate, ovi protesti su zaista kad neko bude, ja se nadam da će neko od naših ozbiljnih sociologa ili politikologa napraviti jednu ozbiljnu analizu protesta, s čim su se oni sve suočavali. Ali od toga, verujte, najmanji je pritisak, ne najmanji zato što oni ne žele, nego najmanji problem je bilo to sa Vučićem i Vučićem ljudi. Najveći pritisak su protesti trpili od ljudi koji o svemu znaju nešto, koji bi za 10 lajkova na Twitteru prodali majku i oca, koji su vidljivi jedino na Twitteru, koji međusobno kao bračni parovi razgovaraju, počeli su međusobno da se dopisuju na Twitteru. Znači, to su ljudi koji, kako vam kaže, su jedino vidljivi tamo. Ali kad u narodu se oni ne vide, to su ljudi koji većinom ne dolaze na proteste, ali najbolje znaju kako bi oni trebali da izgledaju. Kakvi su to ljudi? To su ljudi koji svemu nađu zamerku, je li tako? To su ljudi koji do podne mrze sebe, od podne ceo svet, to su ljudi tradicionalno da komšiji crkne krava, znači oni, to su ljudi koji se pripremaju. Sada čak javno to ne kriju da se ovo sruši sve 13. u smislu da propadne protesti, opozicije i tako dalje. Oni čak to ne kriju. Znači, Vučić znamo da se to sprema i priželjkuje, ali ta želja kod tih ljudi, to zlo, to je nešto nezamislivo. I upravo je to ta opasnost da, evo, ja, verujte, posle 4-5 meseci kako taj protesti, verujte da je Vučić i njegov režim mnogo manji problem nego ovi ljudi koji su kao vaši. Jer ti ljudi koji su kao vaši su doveli do belih listića. I ove vlasti ovako. Ti ljudi kao vaši su vas doveli do Belog Preletačevića i raznih takvih. I oni vam i dalje drže predavanje kako bi to trebalo da izgleda. Evo, daću vam primjer, recimo, na primjeru Boška Obradovića. Da je ovo sve što je Boško Obradović radio, od nošenja ovih saobraćajnih znakova do gradske skupštine, do ulaza, da je to radio neko iz Nedavimo Beograd ili recimo iz nekih lokalnih fronta. Oni bi dobili hvalospeve od tih takvih tamo, ti rekli bi da to genijalnije nešto nije bilo i moglo. Ali pošto je to radio Boško Obradović, to je sad, to je bez veze, to je ovako, to je fašistički, to je nasilje ovo. I onda oni koriste iste izraze koje koristi Vučić. Šta to znači? Da su oni naseli na politiku Aleksandra Vučića? Pa ne, nisu naseli, nego oni samo tako skreću pažnju. Oni tako dižu svoju, to, kako se kaže, vidljivost na ovom, jer oni drugačije ne mogu da privuku pažnju, da mogu, oni bi radili neke normalne stvari, bili bi kreativni u tom smislu, ali oni nisu i mnogo je lakše, to vam je taj sindrom Jelene
Krleuše ili drugih ljudi kako skrenuti pažnju na sebe. Znači, neće birati sredstva kako da skrene pažnju na sebe. Da li će to nekim svojim tweetom, nekim svojom provokativnom fotografijom, nekom fotografijom koja će da izazove ono, ali oni jednostavno traže tu vrstu pažnje, onda kad im neko odgovori ili im odbrusi ovako ili onako, onda oni prosto uživaju u tome jer im je neko dao na pažnju, onda su oni veliki mnogo. Pa sad zamislite reč uticajni twitteraš. Zamislite dokle je to došlo. A to uticajni twitteraš nas je dovelo do profesionalnih botova. Raznih vrsta koje ljudi plaćaju, to nije normalno. Sad će znati zanimanje, budeš bot. Sad zamislite koliko je to besmisleno u jednom društvu, ovako sirotinskom, razvaljenom, po svim osnovama, gde se ljudi bave tim takmičenjima, ko će koga nadjačati na društvenim mrežama. Ja znam prednosti, mane i svega toga, ali zašto to u ovoj situaciji? Zašto je sad bitno da li će se ići ovde ili se neće ići tamo? Kako vam kažem, to je prosto meni neshvatljivo čime se ljudi bave u situaciji kad pred sobom imamo jednog čoveka koji je razorio svaku instituciju ove zemlje. Imamo čoveka za koga je ostanak na vlasti pitanje života i smrti. A mi se preganjamo oko toga da li je bolje da se ide kroz Svetogorsku ili prvo preko Terazija, pa je dole Nizbrdo, pa ćemo možda da savijemo i tako dalje. I to danima sada traje nekakva rasprava o tome zašto ovo ili zašto ono. Tako da, eto, to je za mene fascinantno i to je nešto što sam ja znao da postoji, ali nisam znao da poprima tolike razmere. Mnogi su scenu ispred televizije Pink u subotu nazvali kao scenom nije mi niko došao na rođendan. Da li i vi vidite tu scenu na taj način? Oni su izgubili čak i ovi ti takozvani profesionalni hejteri koji mrze sve što se radi od protesta i opozicije, su morali teška srca da priznaju da je to dobro izvedeno i priznali su tu neku pobedu jer su ovi nisu dobili, kako vam kažem, nisu dobili ono što su očekivali. To je najvažniji taj potez i ja se nadam da će takvi poteza biti još više, da jednostavno moraju se promišljati, mora se pametno odlučivati i donositi, jer vi imate posla s ljudima koji su nekontrolisani potpuno. Znači, vi ne znate šta će oni da napravi, na koji će način oni to da izvedu. I zato je jako važno. Znači, pre taj Pink trebalo bi otići kad se promeni vlast i jednostavno onda privesti ljude koji su kršili zakon pravdi, ispitati to, kako su se dobijane te nacionalne frekvencije, ko je kršio zakon. Ali kažem, sve za to je potrebno. Znači, vi kad kažete REM, znači obrazovani ljudi ne znaju čemu služi to, a kamoli neki neobrazovani šta znači REM, a ne znaju da je to suština, da je taj REM regulatorno telo koje je dužno da tom Željku Mitroviću posle svega ili svim drugim na televiziji ili ako je ovo neprilično što nas dvoje ovde sada razgovaramo ovako, da reaguju, priprete, kazne, one moguće ukinu bilo frekvenciju, bilo program tog dana i tako dalje. Znači oni su dužni da budu to zašto ih je narod. Međutim, oni su i takođe... Ali postavlja se pitanje zašto onda nisu protesti upravo ispred RTS-a i ispred REM-a. Pa dobro, većina protesta, 90% protesta, da, ispred RTS-a, bilo je ispred REM-a, REM je mala tamo na početku. Znači, kažem, zahtevi su jedno, ljudi ne shvataju da tamo sediš, da tamo radi, znači oni nepotpuno funkcionišu, znači REM nije popunjen. Znači, kao regulatorno telo, ni dan danas, znači, to telo imenuje Skupština, ali problem je, nije problem da oni budu ispred države, problem je što su oni ispred jedne partije, Srpske napredne stranke, oni služe partiji. Jedno su državne institucije, a drugo su partijske institucije. Ovde je problem što su ovi napravili od države svoju partiju i svoju privatnu prćiju, kao svoju imovinu, i tako je tretiraju. I svi ljudi koji su negde u toj poziciji, oni su tretirani ili dobijaju te pozicije da bi sledili kurs te i takve partije po cenu života, po cenu bilo čega. I oni to rade i zato su plaćeni, nagrađeni ili šta već, kako ko. Da, e sada, ne može se u institucije, to smo već videli kako je opozicija prošla i bojkot je u Narodnoj skupštini takođe. I u gradskim skupštinama. I u gradskim skupštinama, takođe u javnom medijskom prostoru opozicije nema ili gotovo da nema ili nema na način na koji bi trebalo da bude itd. i ostaje nam 13. april. Da li 13. aprila zaista može nešto da se promeni? Bitno je da dođe dovoljan broj ljudi, bitno je da ljudi pokažu
da se ne boje, pošto ljudi ne dolaze organizovani, su svi autobusi uzeti od strane SNS-a, pa se rezervisani su i vozikaju iste ljude po celoj Srbiji. Znači, to je jako bitno da ljudi su ova 4-5 meseci po tim manjim mestima pokazali da se ne boje. Ja sam i ove proteste i tamo gde govorim nazivao oslobađanjem od straha. Do toga je došlo, ne dovoljno, ne u onoj meri u kojoj bi trebalo, ali u svakom slučaju ogroman broj ljudi je poruka, zahtevi takođe, način kako će od 13. dalje teći ta borba koja će morati da se modifikuje na jedan određeni način i zato ima isto raznih ideja, vidjet ćemo sada tačno koja će kako, ali ne bi se trebalo oslanjati na ovo šta ko misli na Twitteru ili ovo ono, uvažavati svačije naravno mišljenje, ali trebalo bi proceniti šta, kuda ovaj narod zaista želi da ide. Ako ovaj narod ne želi ovu vlast, a ja duboko verujem da ne želi da živi u ovakvoj zemlji u kakvoj sada trenutno živimo, onda mora svako od nas da da svoj neki lični doprinos. Da li je to šetajući, da li je to prisustvom, da li je to nekom drugom aktivnošću, ali svako od nas bukvalno mora da da neki svoj doprinos. Namerno sam pitala prvo za 13. april, a nismo završili subotu i nove projekte u Beogradu. Zašto? Pre nekih mesec dana i kada se zakazao taj datum 13. april, ni slutili nismo da će biti niz poteza gradske vlasti koje su dodatno iritirale Beograđane koji su se generalno pobunili i u većoj meri izašli na ulice i branili svoje ulice, trgove, skverove i tako dalje. Dakle, imali smo u subotu opet pomeranje saobraćenih znakova od strane opozicije i složne građane, a to je da ne daju svoje drveće, ne daju svoje ulice, ne žele da njihove ulice budu pešačke zone, a da nema metroa i tako dalje i tako dalje. Da li je sama vlast dovoljno i prosto zaslužna za taj veliki broj građana koji će doći u Beograd 13. aprila i svojim potezima i dodatno pozvala? Dobro, naravno, nasilje koje sprovodi Aleksandar Vučić i glavni organizator svih ovih protesta. Znači, kad vi kad pogledate, znači, on je glavni razlog i glavni organizator i oni kako se ponašaju, tako ti protesti rastu ili se koriguju prema onome šta oni rade. Ovo je konkretno sa platoa i vezano za Vasinu, znači smišljeno da bi se ljudi koji su tu protestovali 4-5 meseci oterali odatle. Iza toga ide potpuno jedan drugi cilj koji je daleko opasniji i strašniji, a to je da se centar Beograda izmesti dole u Savamalu gde su rušili i gde se pravi Beograd na vodi. Znači da se potpuno ovo obriše, znači da se jezgro paste od kad su konji vukli tramvaje po Beogradu, nije se dešavalo da se autobus je okrećio kod Albanije Terazija. Znači, zaista nenormalna jedna situacija da je zadnja stanica Terazija. Gde sad imate gomilo autobusa koji stoji tamo i čeka red da se okreću. Stvarno nezamislio to može samo čovek koji mrzi Beograd da radi, koji jako mrzi Beograd, znači to Nemci nisu radili, to okupatori svi, koji god je ovde bilo, pa je bilo raznih rušenja, ali toliko da tako mrze i da se tako iživljavaju nad građanima i na obrovi toga zaista nije bilo. I zato u tom smislu mene čudi, kako vam kažem, ljudi su svojim brigama, svojim problemima preokupirani, ali daleko žešća reakcija, ja sam očekivao, nije potrebno da vas iko poziva, znate, to je taj problem sa našom građanskom svešću. Znači, vi imate te građaniste koji propovedaju ovako ili onako što bi trebalo raditi, ali nema građanske svesti o tome da vi, kad vam neko poruši pola Kalemegdana ili železničku stanicu, a tvrdi vam da u Beogradu ne postoji osoba koja nema jednu svoju uspomenu vezanu za tu železničku stanicu ili za taj Kalemegdan. Ja ne verujem da postoji takva osoba. I kad vam to neko dirne, da vi, ne treba da vas poziva bilo ko, ne treba da se, vi izađete. Izađete i kažete, ne smete to da radite. Nije vaše da menjate izgled Beograda. Niste vi pozvani da to radite, niste vi plaćeni da se ovako ponašate. Mi vas plaćamo. Vi morate da slušate šta hoće ti građani, odnosno šta hoće ovaj narod u Beogradu i kako će da živi. A da li je dovoljno opravdanje vlasti koja kaže, ali mi smo izabrani, mi možemo da radimo zato što ste vi nas izabrani? Ali to što je neko izabran, znači to što je Vučić predsjednik države, ne znači da on treba da se meša u to šta ćemo nas dvoje ovde razgovarati. On se bukvalno meša.
Znači, to nije normalno. Znači, razlika između toga što ste vi izabrani, vi ste tu izabrani da poštujete postojeće institucije, da ih ne rušite, već da ih uzdižete, da poštujete zakone ove zemlje koji postoje, da poštujete Ustav. Znači, oni su sve pregazili. Znači, pogledajte, o tom Kosovu se raspravlja na osnovu plana koji niko nije video. Znači, sad zamislite predsjednika, zamislite da ovo sad nije Srbija, nego neka druga zemlja, da neki predsjednik ima važan plan za neko Kosovo i on to pokazuje Hašimu Tačiju, a ne pokazuje sobstvenom narodu. Ne razgovara o tome sa opozicijom, ne razgovara o tome sa građanima. Čekajte, pazite, kako je to moguće? Kako je moguće da neko uzme sebi za pravo da donosi odluke sam za sebe, zato što je osvojio 1% glasova više od ovih drugih? Na osnovu čega? To tebi ne daje to pravo, to tebi daje pravo za neke druge stvari. Ali ti, ovo što oni rade i način na koji rade, ja kažem, ja se nadam da ćemo mi doći vrlo brzo u neku situaciju gde će bukvalno svako morati da odgovara za to. Ja sad da se vratim opet na nošenje znakova, oni su bili premešteni na, kako kaže predsjednik opštine Stari Grad Marko Bastać, na sat vremena, međutim zamenik gradonačelnika Goran Vesić je izjavio da je vršeno nasilje nad znakovima i da šteta iznosi više desetina hiljade evra. Kako je moguće izvršiti nasilje nad znakovima premeštenjem? Ja mislim da mi svi grešimo što se uopšte osvrćemo na to šta vlast priča. Znači, recimo šta Vesić priča. Znači, ja mislim da većina ljudi bi trebalo da to, pustite to, možda priča šta god hoće, to je potpuno nebitno. Nego da i da vidimo šta mi hoćemo. Da li mi hoćemo da slušamo tog Vesića, da on bude tu gde jeste ili nećemo. Ako nećemo, i ako nećemo to slušamo, imamo načina kako se to rešava. Ali ne, da se mi sad bavimo šta je rekla neka Suzana Vasiljević, šta je rekao neki Vesić, onda mi sad to komentarišemo i onda nas oni bacaju u neku priču da se mi u stvari bavimo njihovim ludostima ili tipa Vulin, zamislite ministra odbrane neke zemlje koji izjavi da on ne zna gde su granice njegove zemlje. Zamislite zemlju u kojoj je to moguće. Prvo da zamislimo zemlju u kojoj je moguće da neki Vulin bude ministar bilo čega. Znači, to je već samo po sebi sramota, ili Vesić, ili Stefanović, to su sramote. Znači, mi moramo prvo da dovedemo se u stanje tako da kažemo, čekaj bre čoveče, ti ne možeš to da budeš. I zato mi doživljavamo ovakve stvari. I onda se iščuđavamo šta ta ide na vežbe 15 dana, pa ste vi u McDonald'su, morate se obučavati mjesec dana. U McDonald'su, da tamo uzimate krompiriće i tamo da stavljate ovo mjesec dana. Pa ste, Vulin je položio zakletvu za 15 dana. I to išlo tamo sa kobrama i gorilama koji su ga čuvale kao ministra odbrane. Pa to je skandal. Pa ste, i sada, mjesto da u tome ljudi, ja ne znam kako je ova Srbija ta koja je na neki način i tradicionalno zatvorena, kako to tim ljudima koji kao po znacima navodno podržavaju Vučića, kako to njima ne smeta? Ajde, pusti mene ili neki nas kojima smeta, naravno to iz 1001 razloga i daću 500 obrazloženja, ali kako tom nekom čoveku koji glasa za SNS to ne smeta? Kako im ne smeta da se oni ponašaju prema njima tako? Da ih drže kao ovce u oboru da bi vikali Vučiću ti si najbolji i tako dalje. Kako to njima ne zasmeta, kaže čekaj bre stani. E, ja mislim da je to počelo klatno da se menja i da su protesti upravo nadrasli sve to, da je narod pokazao šta hoće na neki način. Možda to nije artikulisano tako da bi neki koji su pozvani da budu zadovoljni bilo, ali suštinski protesti su razgolitili sve. Znači, do kraja. Znači, ovu vlast i ljude koji vladaju po lokalima, znači razne Jutke, Simonoviće, Vesiće, razne Vuline i tako dalje, znači to su protesti uradili, razotkrili su mnoge javne ličnosti koji su učestvovali u onom, da se vidi zašto se oni zalažu, razotkrili su i te pokrete razne, ne davimo Beograd, ne davimo Beograd, protestuje protiv ovo što se dešava. Kako je moguće? Kako je moguće da ne organizuju nijedne demonstracije protiv ovoga što se dešava sa Kalemegdana, sa sečem rušenja Kalemegdana, stanice, ono, šta se to događa? Kako je moguće? Znači, razotkrili su, jednostavno otvorila se kao neka Pandorina kutija i vi sada sa strane, ako hoćete pametno da gledate i da posmatrate, vi možete praviti dokumentarni film. Vi tačno vidite, pogledajte Utisak nedelje, recimo, koji se pojavljaju posle 4 godine.
na opšte zadovoljstvo, ajde da kažemo, tog građanskog sveta, tog sveta koji je te nedelje provodio u Zolju Bećkoviću. I sada pogledajte, sada vi imate na društvenim mrežama pošast, potpuno ludilo ljudi koji osuđuju tamo što je Boško ispao ovakav, mislim na Boška Obradovića, ne da ne bude, da pošto je bio još drugi Boško, kolega naš Jakšić i tako dalje. I sada pogledajte, to neka rasprava uopšte, a suština je da se nešto vratilo posle 4 godine. Dakle, da li su to upravo oni ljudi kojima smeta i ministar Vulin i Aleksandar Vučić, ali ne izlaze na proteste zato što im smeta i Boško Obradović ili Dragan Đilas? Pa ja mislim da su oni, da, ili da, ili Vuk Jeremić ili, ne znam, Borko Stefanović. Ja kažem njima šta god, evo sada nas dvoje, da odemo i da privedemo lično Vučića sa sve lisicama, da ga izvedemo kamerama i da ga odvedemo u CZ. Ja vam kažem da bi rasprava bila što ste ga vodili u CZ, što nije išao odmah u zapel. I onda bi taj deo to nama zamere. Ili što na današnji dan? Pa bi se onda biralo koji je to dan, da li je to adekvatan dan kada je trebalo to da se izvede. Pa bi to bile čitave. To su ljudi jednostavno šta god da uradite. To njima ne valja, zato što oni samo tako postoje. I oni samo tako sebi daju na značaju i kad im neko odgovori, kaže, čekalo, čovječe, nije to tako, stvari su ovakve i onakve, e onda oni kreću u te neke napade, ofanzive, zavere, teorije, ko šta radi, neko ruši proteste, neko je ovakav, neko je političari preuzeli proteste. To su vam isti ljudi, kad bi neko vršio analizu, znači, pošto sam ja to, eto, to mi je profesija, pa moram da čitam i da pratim. To su ljudi koji su, kad su govorili nestranačke ličnosti sve vreme, na svim protestima, stalno zahtevali zašto političari, zašto nisu protesti, šta će nam nestranačke ličnosti, zašto se politički to ne artikuliše, kad će oni, hoćemo da čujemo programe, hoćemo ovo. Kad su počeli političari da govore, šta će nam političari, nećemo političare, vraćaju ovo i tako dalje. Vi kad to pogledate, vi stalno vidite onda zašto se nama dogodio Vučić i ovo što vam se dogodio. On se upravo zbog nas samih. Znači, ne valja vlast, to znamo, ne valja opozicija i to znamo. A šta, kao mi valjamo? Mi smo kao super. Kako se to nama dogodilo? Kako to da sve ništa oko nas ne valja, mi smo neka ili određenki koja je super? Pa nije. E zato nam se ovo i dešava. Zato što ne shvatamo da jednostavno moramo zajedničkim snagama da se borimo protiv zla. I to zlo se zove Aleksandar Vučić i njegova ekipa i sve ono što su oni napravili. Ako hoćeš da promeniš, ti moraš da radiš i sa ljudima. Da li se tebi sviđa Dragan Đilas, Boško Obradović, Vuk Jeremić, Stefanović, Borko, ne znam ko, bilo ko, ti jednostavno moraš, to su ljudi koji su tu trenutno na sceni, kao što ste vi sad ovde na sceni, ili ja ovde s vama na sceni, i vi jednostavno morate da date neki svoj doprinos ako hoćete nešto se promeni. Ja drugačije to ne vidim. Ja drugačije ne vidim kako to može nekim pojedinačnim aktima da se nešto izvede. Jer to smo već videli. Znači, već smo videli sve te poraze, već smo videli sve te ljude koji su ostali ispod cenzusa, zahvaljujući toj i takvoj politici. Već smo videli to pristajanje na izlaske na izbore pod ovakvim uslovima da to jednostavno nije više tema. I da jednostavno mora nešto promeniti, da moramo iz tih nekih situacija da nešto naučimo i da shvatimo da to više ne može tako. E sada, 13. aprila je zakazan, kao što smo i rekli, veliki protest, odnosno miting, ali došlo je i do pomeranja mitinga podrške Srpskoj naprednoj stranci. U Novom Sadu. Da, pa dobro, oni prvo imaju problem da skupe ljude, onda su to pomerili. Ja se nadam da će i 19. u Beogradu pomeriti, da će ih ovaj protest do te mere pomeriti, da će se oni pomeriti ne samo sa 19. da će se i pomeriti sa vlasti, tačnije da će omogućiti da mi konačno krenemo da se bavimo onim zašto moramo svi da se bavimo, to je razvojem, napretkom ove države, ovih gradova. Inače, u suprotnom, mi smo potpuno, ali zaista, propali načisto. Da li su građani spremni i sposobni da zaustave projekte koji su planirani u gradu Beogradu i da li su spremni da na poziv opozicionih lidera ostanu na ulicama dok se ne ispune zahtjevi? Ako su spremni, znamo šta sledi. Ako nisu spremni, onda ćete imati Rističevića, Vučića, Vulina, ne znamo gde su granice. Znači, na narodu je da sada kaže šta on zapravo želi.
Znači, nije to sad više pitanje da vam je neko simpatičan ili nije simpatičan, nego je bukvalno na narodu hoćeš li u ovome da učestvuješ i dalje ili nećeš. I tu mora, tu ne sme više da bude pogađanja, ja bi od ponedeljka, ovaj bi od srede, ovaj bi ovako ili onako, nego jednostavno izađeš, kažeš, staneš iza toga što kažeš ili izađeš, uradiš i staneš iza toga i kažeš ovo je nešto. U krajnjem slučaju, zašto građani ne bi mogli da kažete imate struju, plaćate struju da vam ne bi sekli, ali tamo ima u onom delu iskazan za RTS koliko dinara ima se daje. Kažeš dobro, nećemo to da plaćamo više. Zašto bi plaćali nešto da nas neko ponižava? Zašto bi plaćali da tamo na toj televiziji ne postojimo? To je naše. E, ako je naše, onda i ako ga mi plaćamo, onda hoćemo da gledamo ono što mi mislimo da treba. E sad, da li su ljudi i građani spremni za to, to je jako teško, kažem, svest je problematična, zato što je ona ubijana godinama i decenijama i vi imate ozbiljne probleme da ljudima objasnite zašto je to nešto za njegovo dobro. Znači, zašto je za njegovo dobro da se sadi drveće, a ne da se čupa? Zašto je za njegovo dobro da se ne baca sa sprata đubre, nego da se baca tamo u kante da je to predviđeno i tako dalje? Zašto je za njegovo dobro da se ne dozvoli da se ispušte kao ono Zaovinsko jezero, pa onda izazovete tektonske poremeće, ljudi izgube kuće, imaju, ko će to plaćati tim ljudima? To je strašno šta se radi. Ali to je neko uradio, neki bahati pojedinac iz SNS-a ili njima bliskih ljudi. Ali bližimo se samom kraju emisije, samo želim za kraj da mi kažete šta ste vi spremni da podnesete kao žrtvu i kao građanin 13. aprila. Da li ste spremni da, ako treba, da noćite na ulici? Ja sam spreman, znači ja lično. Ja 5 godina, nezavisno od ovih protesta, sam izložen takvim ludostima ove vlasti, tako da ja u tom smislu što se mene tiče, ja sam spreman, znači bukvalno sam spreman šta god da se dogovori ljudi, narod, da stojim zajedno sa njima ako treba 50 dana, 100 dana, 500 dana, koliko je potrebno, dok ne izguramo ono što želimo. Dobro, hvala što ste gostovali. Hvala i vama što ste me zvali. Poštovani gledalci, čuli ste novinara Srđana Škora. Stigli smo do samog kraja današnje emisije. Vidimo se sutra u 10 sati. Ostanite s nama.